nova pesma Balkanik je Aleksandra Sanja Ilić sa mnom u studiju. Pričali smo o Balkanu, evo u prethodnom razgovoru, a sada slušamo muziku Balkanike, radujemo se novim pesmama, a jednu smo upravo imali priliku da čujemo. Dobrodošli. Dobro vas našao, hvala na pozivu. Nekako, pre koliko, pre jedno desetak dana, sedam dana, kad je izašao spot ovaj novi? Pa da, tako, nema možda 15-ak dana, 10 dana i ja sam srećan pošto na YouTube onako ima super gledanje. Tako da mi svi predviđamo za jedno vreme milionče. Da, pa dobro. U gledanju. Da, da. To milionče u gledanju ima li, kako da kažem, odraza i na terenu? Koliko i u kojoj meri po vama i vašem iskustvu YouTube određuje zapravo kretanje jednog hita? Pa ja mislim da sada je došlo vreme da je YouTube najmerodavniji. Mislim u odnosu na broj koji prate muziku. Ne mislim na koncerte, na koncertima je malo drugačije, ali i ta publika koja gleda YouTube, to je ipak jedan posebna vrsta ljudi, uglavnom mlađih ljudi, tako da kada pravite neku pesmu ispod sve, ako hoćete da budete komercijalni, morate da obratite pažnju najviše na njih. Da, da. E sad, mi smo pokušali da budemo i naši, a da eto i za taj YouTube pokušamo da napravimo nešto da nije onako standardno i potpuno komercijalno, a da pokušamo da prođe. U stvari, ja sam celog života sve nešto pokušavao, do sad mi je sve uspelo, ali nije to tako loše, zato što mi smo prvo napravili, već sam dugo pričao o tome, ceo album za evropsko tržište i pošto to ne ide tako brzo, onda sam, znači naš tim je rešio da ipak za Srbiju radimo prepeve naših originala sa engleskog na srpski. Tako je i ova pesma koja se zove sad Za kraj, u originalu bila Don't Cry. I prošle godine smo svirali na koncertima Don't Cry i super je prošli, onda smo rekli ajde neka to bude prva pesma. I zadovoljan sam što je u IDJ produkciji to vrlo brzo urađen spot. Pričat ćemo i o tome, ja ću da zamolim sad režiju da nam puste da još malo u pozadini ovog razgovora slušamo pesmu i da nekako poželimo da bude hita. Sa druge strane, dakle, govorimo o stvaranju spota, o toj saradnji. Kako danas izgleda saradnja sa sinom i ko tu koga sluša ili je profesionalizam na velikom nivou? Pa ne, mogu vam reći da je sada već takav odnos kod nas u familiji da privatno je privatno, a poslovno je potpuno poslovno. Može to da se odvoji? Može da se odvoji i mislim da smo sin i ja, nažalost, od kako je Zlata umrla, potpuno u drugim odnosima, malte ne onako kao super, super prijatelji. Na kraju krajeva ostali smo jedan drugom jedini za sada. Ja se nadam ne dugo. Da ćemo očekivati nešto da se desi, da se proširi. Ali u svakom slučaju, na snimanju, IDJ pre svega je jedna već ozbiljna produkcija i ja sam se potpuno prepustio njima. Snimali smo zaista da završimo što pre, kako bih rekao, ne u ograničenim, nego u uslovima gde nećemo praviti spektakl. A i Andrej je predložio bolje da napravimo pesmu koja će biti u spotu tako umetnička, da se ne rasipa pažnja na razne pejsaže, na ženske, na automobile i tako dalje, nego da se obrati pažnja na pesmu i na reči, a da pomalo se na neki način načne ta tema o kojoj se priča. Mislim da je to prava priča do uspeha, jer u krajnjem slučaju nije tako teško danas napraviti, ima mnogo ovih sa YouTube-a, može da se skinu neki inserti pa da se ubaci u spot, pa kao bili smo u Dubaju ili smo bili u Miami ili smo bili na Aljašci, a u stvari nismo. A kada govorimo, evo, pominjali smo Balkan i uopšte kada govorimo o svetu i zemljama u kojima ste nastupali, gde biste mogli da kažete onako iskreno u kojoj zemlji, u kom gradu je Balkanika bila najbolje primljena i nekako naj, kako da kažem, najviše, sa najviše razumevanje? Da, ali muzika, gde je najviše, kako da kažem, ostavila dobar utisak po vama? Čini mi se da je interesantno to što gde god smo bili, ta energija i taj ritam Balkana se prepoznaje i ljudima je lepo i te vibracije sa naše strane. Uvek je bila grupa puna onako energije, pogotovo u tim egzotičnim zemljama. Ali bih ipak izdvojio jedan grad koji sam pominjao dosta puta i u našim tim putopisnim emisijama u Meksiku. Grad Guanajuato. Predivan jedan mali grad koji je nekada bio rudnik srebra, pa je skroz ispod njega su tuneli koji su bili nekad rudarski tuneli, a sada saobraćaj ide dole, a gore je samo pešačka zona, ceo grad. I sa predivnim kućama, stare španske,
arhitekture u raznim bojama i koncert je bio potpuno fenomenalan jer je publika poludela, svi su skakali. Meksikanci su u suštini jako slični nama, otvoreni su. Nema kod njih ono, kad smo bili u Šangaju, prvih 20 minuta u sali od 8.000 ljudi, Kinezi su ovako gledali, nisu znali da li smeju da skaču, da pljesku i tako dalje, nego sve onako kurtoazno, dok ih nismo malo razgalili, onda je bilo super do kraja. A ne, Meksikanci su odmah skočili, pogotovo u tom gradu je bilo super i nekako bi izdvojio taj grad. Da, da. Ova pesma koju slušamo, je li uvod u novi album? Novi album je tu pred nama. Tako je. Kakve su dalje planovi? Zapravo, pričali smo više puta, ste tu bili kod nas, družili smo se, najavljivali dobre nove pesme, a sada gde smo? E sad ovako, mi smo ceo album završili i onda smo rešili da idemo single po single. Znači, mi smo sigurni da imamo album i sad možemo sa albuma da biramo prema situaciji. Znači, sada je juni mesec, mi ćemo da izaberemo pesmu za kraj, prepevali smo je sa engleskog i sada to promovišemo. Sljedeća pesma sam siguran da znam, ona se zove One Love na engleskom, a kako će se zvati na srpskom, to ćemo za koji dan vidjeti, tako da ja mislim za jedno mjesec, mjesec i pol dana imat ćemo tu drugu pesmu, pa onda možda i treću i onda na jesen izlazi album. Mislim, takav nam je plan. To što mnogi ljudi u svetu su tako radili, meni je bilo čudno, ali sad sam shvatio da to nije tako loše. I da je to jako dobro, a sudeći po YouTube-u kažem, jako je dobra priča, ali ćemo sad uskoro na nekim festivalima promovisati i srpsku verziju, pa ćemo videti, možda će neko i da zapeva. Jer šta je suština sada Balkanike? Mi smo nekad imali pesme za slušanje. I većinom su bili instrumentali, bilo je to neki devojačkih napeva, a sada imamo pesme i za slušanje i za pevanje. Tako da ćemo sada u subotu, jer to je 17. otvoriti festival Bojčinsko leto, pa 23. SKC prvi posviramo u SKC-u na otvaranju Belefa. I nadam se da će do tada već gledalci publika naučiti malo pesmu i pevati sa nama. Umeđu vremenu, odnosno do tih nekih novih pesama, odnosno prezentacije novih koje su već završene, u vašoj muzičkoj radionici stvarate stalno neku muziku ili je to delić inspiracije koja dođe i prođe? Da, iskreno, sada nešto ne. Sada mi je inspiracija kosma i majstori, kučići i priroda. Dobro, priroda, prikupljenje dobre energije. Ali je to fenomenalno. Kogod ima mogućnost da napuni svoje baterije u nekoj divnoj prirodi, to je velika stvar u životu. Svako bi morao to da nađe, jer život je jako brz. I sve mora brzo da se dešava i treba uhvatiti malo i vazduha da bi mogao čovjek da krene malo dalje. Tako da meni je kosma, evo sad baš posle emisije. I odmoriti se nekad i od svojih misli, i od samog sebe, i od okoline. I onda kad me salete onih pet džukelica slatkih na kosma i ovaj čovjek bi pomislio šta da radim s njima. Međutim, prvi pola sata je super sa njima, a onda je haos, onda moram da ih sklonim i zatvorim. Da. Puno hvala, Sanja, na izdvojenom vremenu. Dakle, vidimo se na Bojčinskom letu i na otvaranju Belefa. Tako je. A nakon toga, verujem, i na nekim drugim letnjim festivalima. Pa ima, ima malo. Putovanja koje vam nisu strana i koje jako volite. To će biti tek od jeseni, da malo se posvetimo Srbiji. Ne smemo da zapostavimo, ipak to je naša zemlja. Najviše je volimo. I manje više odatle ovakva muzika potiče. Pa i tako je. I nekako nam je malo blizu, a nas je strašno mnogo u grupi, tako da je to mnogo bolja priča. Hvala puno i puno sreće. Hvala vama.